Jeste, šta im, šta se radi? Evo mene ponovo, nije mi bilo jedno mesec dana, ja mislim, na ovom kanalu Optimista Pesimista, a radio sam malo više na onom Big Zajebu, što bi rekao. Malo sam se više zajebavao ili nisam, nemam pojma, onaka. Bio sam malo na protestima protiv Rio Tinta i sve to malo propratio situaciju političku u Srbima da nisam trebalo, nije trebalo, nisam smeo. Naredio sam sebi da ne pratim šta se dešava po ovaj Srbiji, ali vidite, kad odem na taj X Twitter, što bi rekli, pojavi mi se u onom kao what's new, levo, desno uvek, i neki on nešto iz Srbije, znaš, i onda kao moraš da vidiš, zagolicati malo pažnju i maštu, kao da vidim šta ovi ljudi pričaju u vezi ovog problema u Srbiji, i onda se skenjem i onda odem i onda sve manje i manje, kako bi rekao, gledam na Twitteru, volim da gledam ono što se dešava u svetu i sad najaktualnije, pored toga što ubijaju decu u Gazi svaki dan i ono kao sranja Izraela, ono kao razvaljuje sve što može oko sebe, nije bitno, zionisti, ipak se dešavaju ove izbori u Americi i sad ono kao, pošto su demokrate shvatile da sa senilnim Bidenom ne mogu ništa da urade, onda su rešili da ga ono, nasilno smene, to su i uradili, jebi ga, i sad imamo, znači, novog kandidata za predsjednicu Amerike, to je Kamala Harris. I pošto ovo snijam, jel tako, kao pokušavam da nešto podvučem ispod, uzeo sam tu demokratsku konvenciju, znači ono kao tu gde se okupe kao sve demokrate i prolongiraju njihove ideje, njihove planove, sve to što žele. I sad, kao što vidite na ekranu, je Big Mike, to je žena od Bidena, od Obame, koja je ono tu žena od Obame, znači ono kao malo je smešno sve to. Nemam pojma, mnogi bi želeli da ona bude nova predsjednica Amerike, to je predsjednik, pošto ja mislim da ona je muškarac, ono kao, ne u smislu kao, nemam pojma, mislim ono, toliko malo dokaza je i istorijski slika i svega živoga o Michaelu, to je Michelle, mislim, dobro i kao zebanci, ako vidite da ovog, od ovog francuskog predsjednika Makarona, ali tako da je žena, to jest muž, muškarac, onda što ne bi bio i Obama, ono kao neki taj transgender gay, i žena mu bila Michael Obama. Ali da se vratio mi na kako su oni sprcali Bidena, koji se na prvom danu toj, te konvencije pojavio i rasplakao na kraju, zato što su ga sprcali, sjevali, odjebali, ali pošto pratimo ovog Stix Hexenhammera, on je lik koji to malo bolje provaljuje tu njihovu američku politiku, ipak je on Amerikanac, je rekao, vjerovatno su došli Biden i ponudili dve opcije, kao slušaj, ili ćeš da odeš dostojanstveno, kao povučeš se, malo zaplačeš te fore, i odeš i ono tri godine naredne nećemo dirati tvoj porodicu, tvojeg sina Biden, Huntera, koji je ono laptop i sve te žive zemance, zaboravit ćemo na sve to, ili ćeš ono na silu. Znaš, ono kao, roknemo ti sve moguće optužbe, namestimo ti sve žive gluposti, radimo što god hoćemo da radimo, samo da ti ono, tvoj lik delao, sve to živo, ako postoji uopšte to, ono, oskrnavimo maksimalno i Biden, ovaj, Biden je verovatno rekao, daj da idemo ono kao lakšom stranom puta, to jest da ne budemo ono, da me ne šikanirate mnogo, jer vi ga radite što hoćete, ono, kupazan. Dobro kao, i oni staviš tu Kamalu Harris. Ono, najgluplju ženu ikada koja se pojavila na televiziji. Glupa, možda ona nije najgluplja, ali jedna od glupljih žena koja se ikad pojavila na televiziji, a u ovom slučaju trebalo bi da bude predsjednik Amerike. Sa što je žalosno, kako bih rekao, zašto ja pravim ovaj video, mrzelo me, ali ono kao, evo te postoji šansa da Kamala Harris bude predsjednica Amerike, ono kao,
To bi, mislim, Trump je stvarno propast, ali u odnosu na Kamalu Harris, on je genijan. I sad dok priča ovaj Michael Obama i ovi svi ljudi tapšu, plešu, ono kao srce im ono uzavrelo. Oni su svi ti likovi, su ono, oni vole Hollywood, oni vole te filmove, vole, znaš, dramu, vole ono. I ovi ljudi što su sad trenutno na političkoj sceni u Americi, te Obame, svi te živi, oni su jako dobri u tome, oni su jako dobri glumci, da se razumemo. Oni mogu da glume šta god hoće, šta je Obama glumi, ono, najboljeg, najpametnijeg, a u stvari ubio decu, ono, kao sa dronovima. I ne samo decu, američke gradnje, kogod treba, razumeš? I to će dovesti, znači, uopšte nije poenta koja ti je boja kože, nego poenta koje su ti porivi i kome si sluga, ono, kao, i Obama ima svoje likove koje mu naređuju šta da rade, ali ispod Obame vidite ove like iz publike i ne znam, to je haos, ono, kao, Americi haos, jer napolju sad, dok ovao Michelle Obama, Michael Obama priča, su protesti protiv Izraela, to jest za Palestinu. Znači, taj mali deo američkih studenta koji ima i ole u glavi su shvatili, čekaj bre, ovi ubijaju bebe, ovi razvaljuju sve živo, ovi vam kao, još daju pare tom Izraelu da bi oni dalje razvaljivali, ono kao, sve kontrolišu, znaš, ono, Iron Zion, Lion, jevi ga. Naši i klinci zašli napolje demonstriraju. To se nekad dešavalo. Ali sad, pošto oni nisu BLM, to je Black Lives Matter, to je crni životi, znače, a o njima nije dozvoljeno ništa. Crnim životima koji znači bilo dozvoljeno da pale, da ubijaju, da zapaljuju policijske stanice, da Kamala Harris dođe kao skuplja fond da bi ih oslobodili sve, svi ti likovi kao idu na ulicu kao ne, nećemo ih zadržavati, nećemo ih ono hapsiti, sve živo, znači nema veze što su spalili, ubijali, ono, haos bio dok je bio taj protest kad je kao navodno George Floyd izgubio život, u stvari overdose. I Kamala Harris je bila ta koja ih je sve popuštala. A pre toga, ja mislim da je imala intervju s nekim crncem, neki od tih popularnih crnačkih ono, podcasta, i gde je on nju pitao kao jesi ti duvala, kao jesi pušila marihuanu. Kao da, i pošto Elon Musk kao nešto ima onaj meme s Elon Musk kad je kao duvao nešto, nije ga udunuo, nego ga je ono samo prčnuo. Kamala Harris kaže, ja sam ga i duvala, kao ono, kao uzela sam taj dim marihuane, kao u pluća, ono, i onda ima snimak kako je kaznila, ne znam, 1500 klinaca koji su dilovali ganđu ili šta već, pušili marihuanu, čak nisu ni dilovali, kako ih je sve stavili u apsa, ono, kao, to licemerstvo, kao, ja mogu da pušim marihuanu, kao, znaš, ja ne verujem da ona puši, naravno, ali za potrebe PR-a, svega živoga, Kamala Harris i puši i ganđu, kao. Ali onda što je sve te likove ono kao ubacila kao u zatvor zbog toga, to nema. Evo im je gazda došao i je kao ono na konvenciji barak. Što bi kod nas rekli šupa Obama. Baraka u Americi, to bi kod nas bilo šupa, izvinite, molim te, ja imam pravo da ovde na mom Big Zab, to jest ne, pardon, optimista, pesimista kanalu, proglasim da je on šupa Obama. A ono, najslatkoreči ono, glumac, jedan od vrhunskih glumaca Hollywooda koji ikad izašao, koji je u stanju bio da ubedi ceo taj narod. I sad kad bi on vama govorio, ja ću sad vas sve da bombardujem, prvo ću da silujem, pa ću da ono, rascepam ono, kao organe po trgu, pa ću onda kao da sve ono, bombardujem, vi bi se rekli, da, yes, Obama, trni, ono, kao gej liku dođe i razori na nas je. Ja, pa se vratimo, ono kao, oni su valili tu Kamalu, razumiješ? Znači, to je, i sad ja razumiješ, to je već parodija, znaš. Zašto je parodija? Zato što su tu bili neki drugi likovi. Kao taj guverner Kalifornije, lepuškast, belac, visoko, ono, korpulentan, ono, kao lik, šmeker, verovatno bolji vizualno, kao neki akter hollywoodski, taj Gavin Newsom, kalifornijski, ono, guverner, gradonačelnik, šta god već je bio, je ipak bolji izbor za uništenje Amerike. Mislim, Kamala Harris će isto da uništi Ameriku, ona je isto glupa kukurec, ali Gavin Newsom nije glup. Gavin Newsom je ono kao
Možda će se on pojaviti ovdje. Znam da je nek u, na toj konvenciji on nastupio koji je pričao pored, a ovo je bilo malo pre Michael, sada je Baraka, Šupa Obama, ali vidjet ćemo, nemam pojma. Ja sam ovdje uzeo neki video, vjerojatno koji će oni copyrightovati kad shvate da pljuju po njima, ali dok traje, vjerojatno ću sačuvati ovo, objaviti na drugim mojim ovim platformama, na Rumble recimo, i na Odyssey, zato što tamo nema toliko cenzure, manje ljudi gleda, pa onda i ne cenzuriš. Ipak je, koliko sam shvatio YouTube, ono, glavno mood ovdje, kao, zamislite, ima 38 miliona kanala. Po nekim dana što sam pročitao, kao, statistikama, znači, da 38 miliona ljudi je hoće da napravi svoj kanal, da se iskaže preko YouTube-a, to mi je, znaš, ono, ne znam koja kablovska televizija da postoji, vi kad biste, ono, kao išli po tim kanalima, doći ćete 500, 600, možda 1000, mada se to ponavlja, ono, ima možda neki 200, 300 kanala, ono, kao, ali na YouTube ima 38 miliona, navod, okej, okay, nije bitno. U svakom slučaju, udrite like, zapratite što kažu ovi, i subscribe, ja bi ga, ono, ako vam se svidi ovaj moj sadržaj. Svratimo malo, znači, na te američke izbore. Znači, cela pojenta u tome što je to postala takva lakrdija. I mislim da je Trump malo se uljuljkao i nije očekivao ovakav napad medija. Jer mi sad ovdje trenutno imamo jedan test, ono kao. Znači, da li su mediji ti, kablovska televizija, to što svako dobije u svom paketu, što god već uzme, i dalje jači, to jest više će ljudi da slažu i da ih ubede u nešto, evo vidite kako svi tapšu, sve je do jaja, ili je na YouTube, nego ono kao internet preuzeo kao sve to. Znači nama koji smo na internetu, koji smo na YouTube-u, koji ne gledamo te ta govna, nama je YouTube bitniji, nama je YouTube ili ono kao socijalne mreže, društvene mreže, da nam su one bitnije od onog, ali većina populacije koji su i dalje na tim kablovima, na kablovskoj, na kuti, na čemu god hoćete, oni gledaju te vesti, razumeš? Oni gledaju sad, ne znam, CBS, NBC, CNN, u engleskoj BBC, razumeš, Srbije RTS, oni gledaju sve te kanale. I sad šta im oni ovdje kao reklamiraju? Viš koja je to gomila debila u publici, razumeš? Mislim, realno, ja sam malo ono, volim te crne fore, ali kad bi sad sav ovaj narod izveo i da nestane, ono kao, ne da ga pobiješ, nego eto kao udari ga grom, ne znam šta, vulkan ga satre, ne bi bilo neke štete planeti. Ova ekipa, debila, idiota, razumeš? Ima ih i na Trumpovi mitizi, nemoj da shvatite pogrešno, nisam ja sad neki kao, Trump je svetac. Trump je samo manje zlo, znaš ono, nama već dugo govore kao, znači, ti kad ideš na izbore, ti biraš manje zlo, ti ne biraš koga želiš, to je istina, ti biraš manje zlo. I sad ja mislim da je Trump manje zlo u smislu po Ameri, to je sve što im kaže. Znači, Trump ili Kamala ili šta već, ako biramo, Trump je manje zlo po Ameriku, ali po svet je isti kurac. Isti kurac zato što ti zajonisti, ono kao ekipa ta koja će pravi ratove, ta vojna industrija, ti kompleks, svi živi, oni kao njih boli kurac sve to. Da li je Michelle Obama, Michael, da li je Barack Obama, da li je Biden, da li je Kamala Harris, da li je svoje strane kao Trump, znaš, on kao taj JFK, Kurton, mali izraelski, isto je junior, senior, šta je već, je rekao danas da će da odustaje od svoje ono, kampanje za demokratsku partiju, što je očigledno, ne jebe ga niko 5%, i da će kao dati podršku Trumpu, razumiješ, šta je isto Izraelac, je. Ta isti kurac, razumiješ, svi su oni isti. Danas sam gledao neki isečak ono, od nekog lika, branzino, benzino, nije bitno, neki multimilijarder kurac palac, ono kao, išlo ga od ruke, playboy, jebač, sve živo, ono kao, ali je imao u jednom momentu taj, tih nekih 3-4 minuta pametnog govora da je rekao fuck Izrael, fuck sve to živo, jebo im ja mamu, znaš, ono kao, što bi mi bili za njih kao Amerika, kakvi su oni nama, ono kao, najbolji, kao, pa znaš, kao ovaj voditelj, kao, znaš, on, to je ta, kao, znaš, Arapi, ovo, ono, kao Middle East, kurac pale, znaš, treba imati nekog pouzdanog koje je za tebe, ovo, ono, kao, nemao mi, kaže, ništa od toga, kao, samo što oni nas kontrolišu, kroz taj APC, što bi rekli, APEC, ili,
Da, znači to vam je izraelski lobby koji šutira tu ogromne količine novca koje su legalno kao, zato što je to neki pack, moguće da ubaciš u kampanju. I sad ovde vam je borba novca, znači ko ima više novca, ko može više da reklamira svoju agendu, ko može više da zaluđuje narod na svoju stranu i ko ima više para. I sad Izrael je mudar, citizenci su jako mudri, oni rokaju i Trumpu, a rokaju i demokratima, razumeš? I sad i njima i jednim i drugima daje, oni se kao bio, imaju konvencije, imamo izbore, imamo sve živo, a ishod isti, isti kure, da li će Kamala, za nekog, nemam pojma, palestinsko dete, isti kurac, da li će Kamala ili Trump da dođe, i jedni i drugi će da ih bombarduju, jedni i drugi će slati Izraelu bombe, ili Ukrajini, ili nije bitno, ono kao. Znači, i šta je meni fascinantno, znaš, zato što su oni našli jednu jako dobru foru, viš. Fascinantno mi je to. Znači, ja sad imam prijatelja i mi delimo isto mišljenje. U fazonu, mi ne volimo nepravdu, mi ne volimo da neko nekog šikanira, mi ne volimo da neko bude buli, ni ti ni ja ne volimo, znaš, da neko ko je slabi trpi, pati ovo. Znaš, i slagali smo se svo vreme dok nije došla ova podela oko politike, gde ti preuzimaš recimo tu demokratsku priču ili republikansku priču, gde je okej da Izrael ubija tu decu, razumiješ? A ja kažem, nije okej. Ja ću u svim mojim videima da spominjem to, pošto je to najveća nepravda u sad ovom dobu u kojem ja živim. Znači, ne nepravda, nego genocida, se razumije. A ti si već odustao te priče, ti si human, ti si da deca, nego pošto ova deca sad su, znaš, manje vredna od one deca izraelske, ja ipak hoću na zapad, ja ipak hoću u Evropu, ja bi ipak više živim u Americi, ti progutaš sve to i kažeš, okej, da su bili mali Palestinci, razumeš, ono kao, deca, žene, sve to okej, da se roka, razumeš. A dok si za vreme kad se to dešavalo u našem ratu, Balkanskom ratu, diza ono, skakao, jebo kevu, naši su počinili zločin, autošovinisti naravno, naši su počinili zločin, Srebrenica, ovo ono, tu si skakao, tu si, jebao si kevu. Pazi, i ovi tamo su bili muslimani, u Srebrenici, i ovi u Gazi su sad muslimani, razumiješ? Ali ti za ove bliže muslimane skačeš, boriš se za pravdu, da se istera sve to, a za ove sad u Gazi bolite kurce. To je licemerno. To je ono kao, gde ti objasniš nekom, ja tebi ne bi verovao više. Znaš, ja tim prijateljima do kojima sam juče verovao sve, ono kao, u slučaju da padnem u reku i da pružim ruku, verovao sam da bi mi ono izvukli napolje, spasli, sad mi više ne verujem. Sad mislim da, ako je on u stanju da, znaš, to dete muslimansko u Gazi, jevi ga, ono, sjebe, sprca, ono, siluje šta god već, i da je to okej, okay, a ti, ja ne mogu tebi da verujem više. I sad, to ti ja kažem, znači, a sad imaš Ameriku koja vidite o čemu oni pričaju, ko će da pobedi i da pomogne Izraelu, jel, razumeš? Znači, ovi sad takmiče kao, ja sam, ne ja sam, ne Trump je bolji, ne ovo je bolji, znaš, kao, hoće pomoći Americi. Pogledaj ovo ti je tipičan primjer, znači, Barack Obama, tipičan primjer jednog udela sa glavom, razumeš? Znači, on ladno sada pusti te AI sa tom World Economic Forum, propagandom, svim živim, slatkorečkim likovima, još umjesto ovako, on nije baš neki baš lep lik, nije ružan, ali nije nešto sad kao Brad Pitt. Znači, mogli ste njegovu glavu da nakalemite nekog Brad Pitta ili, mislim, dobro, Brad Pitt je mater, nekog novog, ono kao, lika koji kao, izgleda do jaja. I onda vam priča sve ovo. Tek onda bi bio ugođaj, kao. to je to. I sad što mi imamo, što ovi kažu, žvalavog nije tako lep, kao, znači, korpulenta kao Obama, ali kao, pošto je ovaj Obama Amerikanac, to je zapad, mi volimo više njega nego ovog žvalavog. Ja se razmišljam, brate, isti su on tak govne, jebate. Jedan i drugi te pokrada jebeti kevu, ono, kao ovaj Obama je rekao, kao, globalno zagrevanje, drveo je godinama i kupio kuću na ostrovu, ono, na obali okeana, gde je ono rekao da će pre 10 godina da bude poplavljeno, a ne da nije poplavljeno, nego se ni mrdno ni milimetar jebi ga. Znao je on to, on je kupio kuću na obali okeana zato što zna da ne postoje klimatske promjene, zna da je on to sve
prodavao, razumiješ, za svoje ortake, kako bio za ogromne količine novca. Svi ovi političari uđu u tu politiku onako sa malo para, a izgleda sa milionima dolara. I ljudi im veruju, tapšu, vidi, jeeej! A ti ljudi kao oni, oni ne shvataju da ih ovaj vodi u propast. I to je taj paradoks, razumiješ. I sad ovi naši Srbi odavde, kao, ako nas Amerikanac, Evropljani bude vodio u smrt, ipak to ćemo da prihvatimo pre nego Vučić, mislim. Evo isti kurac, brate. Ti političari su u tom fazonu, jer gledaju svoje dupe, razumeš. Oni hoće da dođu ili do para, ili do slave. Kada dođu do para, imaju mnogo para, onda hoće da imaju slavu. Kao daj mi i oba. Hoću i jedno i drugo. I tu je taj narod glupi, slepi, koji prati, koji da... U realnosti ovde ne bi trebalo da bude niko, razumeš. Međutim, oni imaju svoju agendu. Demokrati imaju jednu jedinu agendu. Mi mrzimo Trumpa. Oni su uspeli za ovih 8-10 godina nazad njima da utrvaju takvu kitu da je cela fora kod demokrata samo da mrziš Trumpa. Uopšte nije bitno šta ti ovi radi, ali ovaj te kolje, ovaj te ubija. Taj demokrate, jebe ti kevu, inflacija, covid, ovo ono, sve je to okej. Okay. Sve će da trpe, raširit će bulju, doneće ono kao, nemam pojma, ono klešta da rašire bulju, samo da Trumpa ne bude. A ovi republikanci su malo više nivou, oni gledaju kao, jebote, ovi demokrate nas ono razvališe, transgenderi, propaganda, LGBTQ, generali u štiklama, niko vas ne jebe u svetu 5%, petrodolar ode, pojavio se BRICS, jebi, znaš, ono kao, republikanci su malo više na zemlji, mada su i oni ono kao ti u politici, ta govna hoštapler, jebi. Ali su malo više na zemlji, i onda ovaj narod kaže, jebote, znaš, ovi, pustiš ove granice u ono, uleti toliko miliona tih ilegalnih izbjeglica, dobar deo njih su i prevaranti, lopovi, kriminalci, što se pokazalo u Njujorku, ono kao sistem oslabljen, još slabiji za sve te dođoše, kao ono, oni pre izlaze iz zatvora, bez bonda, bez ičega, nego ovi građani, razumeš? Haos, haos. I sve to oni lepo napraviš i na kraju ti kao šlag na tortu, kao sad ćemo ti roknemo ženu koja nije izabrana, najmanje popularna, nije dobila ni jedan ono kao glas da bude izabrana kao nominacija za predsednicu Amerike, ali oni su provali kao jeste, ova jeste, predstavljala se kao Indijanka, pričam za Kamalu Harris, sad je kao ona crkinja, ovo je idealan ono lažov, ako ona može da slaže, znaš, časom Indijanka, časom crkinja, ko može da slaže sve ovo, ko može ni na jedno pitanje ne da, zamisli ono kao prva predsjednica Amerike koja je izabrana da joj nije postavljeno u kampanji ni jedno pitanje, ono, kao konkretno, jebi ga. Da nije sa novinarima nikad nastupila. No, samo uletala tu, razumiješ. A glupa ako kurac. Mimo toga što je Alkos, znači, ono, kao nacuga se i ode tamo i kikuće se ko budala. Kao, ej, ovi su danas ubili troje deca. Znaš, ono kao smeje se, kao, vidiš da je lucidno, da nije prisutno, ne bre, pa ovi su ubili troje dece, ne smeš, smeješ tu, smeje se kad spomenju ono woke, kad se spomeni rečenica woke ili, znaš, ona, ili ona kad kaže, ej, kao, biti woke je dobro, i non stop kikoti, ono kao, katastrofa, brate. Ej, ne bih mnogo da dužim, hteo sam napravim kraći video i ako me ovo posluži da ne izbrišu ovo ispod njihovu konvenciju sa svim ovim, znači desilo se u Chicagu ili Illinoisu, sve ulice oko tog centra njihovog gde se to dešavalo su bile zatvorene, postavljene one metalne rešetke, očistili svakog živog, ispred su ti protesti za Palestinu, pohapsili su sve njih, ono kao, dokazali su kao, slušaj, crni živote, znači oni mogu da protestuju i da lome, i da pale, i kad je covid, ono, bez maski, sve živo, i da piju šampanjac, ono se provode, sve mogu, crni životi koji znači, oni mogu sve. Vi, belci, koji hoćete da prestanemo da bombardujemo Gazu, brš u pičku, brš u zatvor, sve pohapsi, svu tu decu, sve teraj ta govna, bre, u zatvor, bre, jer ovo je Amerika, najveća demokratija. Arrivederci.